Poštovani profesori, poštovani gosti, poštovani predstavnici medija, pomaže Bog. Ja sam Gordana Kangrga Mikulić, dvostruki magistar elektrotehnike, inicijator sam i organizator Sabora univerzitetskih profesora u okviru kojeg ste svedoci mnogih izlaganja naših cenjenih profesora, doktora nauka, petkom u prostorijama Čirilice. Desetine izlaganja u okviru Sabora možete pogledati na sajtu www.suprof.org. Danas imamo posebnu čast da su sa nama novi članovi Sabora dr. Dragana Lazarević i gospodin Dragan Velić sa Kosova i Metohije. Dr. Dragana Lazarević je završila Građevinski fakultet u Beogradu, postdiplomske studije u Velikoj Britaniji School of Architecture and Civil Engineering University of Baku. U međuvremenu dr. Lazarević je radila u Beogradu u Zavodu za zaštitu spomenika kulture grada na projektima sanacije Marutane i rekonstrukcije Narodnog muzeja, kao i u konsultantskoj firmi IK Consulting. U januaru 2009. godine dr. Lazarević je započela doktorske studije na Cardiff University iz oblasti Heritage Studies. Tokom doktorskih studija dr. Lazarević je radila kao asistent na beogradskim fakultetima i to na nekoliko predmeta iz oblasti zaštite starih objekata i njihove interpretacije. Pošto je za studiju slučaja analizirala balkanski prostor sa posebnim osvrtom na bivšu Jugoslaviju, gde je pri pripremi teoretske analize naišla na bezočnu reviziju celokupne naše istorije kroz akademsku degradaciju kompletnog kulturnog obrasca srpskog naroda. Ovakva praksa u akademskom svetu ima veliki utjecaj na kreiranje politike i stava koji britanska javnost ima u odnosu na srpski narod i našu državu. Uz veoma zahtevan proces komunikacije koji je podrazumevao i borbu protiv blaćenja srpskog naroda, dr. Lazarević je doktorirala 2015. godine. Dr. Lazarević je uspela usprkos problema da objavi nekoliko radova u međunarodnim časopisima, među kojima je projekat podržan od strane Oxford University Press. U avgustu 2023. vratila se sa porodicom u Srbiju, spremata sa znanjem i iskustvom pogone Zegni da zauzme mesto koje joj pripada. Dragan Velić, rođen je u Sušici, opština Priština, završio studije na Tehničkom fakultetu u Prištini i studije na Pravnom fakultetu. Dragan Velić je bio tehnički direktor preduzeća Binačka Morava Gnilane od 1988. do 1991. godine, a zatim sekretar za urbanizam i izgradnju Skupštine grada Priština od 1992. do 1997. godine. Velić je radio kao šef Kosovskog okruga od 2001. do 2004. godine, zatim predsjednik Srpskog nacionalnog veća od 2002. do 2006. godine i bio je i član Evropskog centra za manjinska prava. Dragan Velić živi u Novom Badovcu u opštini Priština i trenutno je član odbora za obnovu rada Srpskog nacionalnog veća kao i borac za srpske nacionalne interese kroz desetine godina svedoči o izuzetno teškom stanju na Kosovu i Metohiji. Dakle, tema današnjeg izlaganja je Kosova i Metohija danas. Šta god da bismo danas rekli o događajima, morali bismo naročito pomenuti ubrzanje, kompleksno stanje u svetu, ali najverovatnije ipak ni ne slutimo koliko je brojnost događaja, najrazličitije vrste koji afektiraju ceo svet zapravo jedan od najvažnijih aspekata napada globalističke elite na svet. I dok se na prostoru Bliskog istoka nesmanjenim pritiskom Izraela i njegovih saveznika odvija prava katastrofa kao priprema za arenu Trećeg svjetskog rata, aspekti ove krize širom sveta ostavljaju bez daha i najudaljenije narode, pa čak i one delove sveta koji se smatraju zapadnim svetom. Tako možemo navesti i posljedice bombardovanja pojasa Gaze u brojevima i to redom. 15.000 poginulih civila, među njima 6.400 poginule dece, 32.000 povređenih, 1.650.000 dislociranih stanovnika Gaza i Zapadne obale, 223 uništene škole, 55.000 uništenih civilnih objekata, 117 zdravstvenih objekata i oko 100 ubijenih službenika Ujedinjenih nacija. Ove događaje prati oko 4200 održanih protesta širom sveta u podršci Palestincima, od kojih je neki protesti najveći ikada, na primjer u Londonu, zatim gradovima arapskih zemalja, ali i u gradovima Južne Amerike. U međuvremenu raste pritisak u osudi posebno premijera Izraela Netanjahua, pa je Turska podigla i tužbu za genocid protiv Netanjahua. Nadalje se 11 arapskih zemalja složilo oko potrebe sprečavanja snabdevanja oružjem Izraela zabranom preleta preko tih zemalja složio se oko plana embarga na naftu i druge ekonomske kategorije prema Izraelu, kao i potrebno za uspostavljanje zamrznutih diplomatskih odnosa sa Izraelom. Međutim, i dalje nije na vidiku nikakav prekid dejstava, iako u pojas Gaze mnoge zemlje upućuju humanitarnu pomoć, na primjer Ruska federacija je poslala već dva puta, prvi put 25 tona i drugi put 28 tona humanitarne pomoći. Dok demonstranti blokiraju luke i sprečavaju izvoz oružja prema Izraelu, Barceloni, Melbourneu, Dženovi i mnogim drugim svetskim lukama, tragedija Gaze se pred celim svetom nastavlja. Međutim, u svetu se odvija još jedan proces kao komponenta napada globalista, a to su potresi i erupcije vulkana, također u potpuno novoj dinamici. Tako su na Islandu samo u jednom danu odvilo 1400 potresa, dok je trenutno u svetu aktivno 19 velikih vulkana i samo je pitanje spremaju li pod navodnicima braća globalisti novu veliku katastrofu ovog tipa kao nezaobilazan segment uvođenja sveta u očajanju razdoblju nikad viđenu u istoriji sveta. Kao doprinos tim aktivnostima treba pomenuti ogromne poplave u pustinjskim zemljama, na primjer u Saudijskoj Arabiji gde je posle poplava pao i sneg. Ipak, sve ovo preliči na upotrebu klimatskog oružja se pripadajućim klimatskim pretnjama koje vlade bilo koje države svakako ne mogu zanemariti. Uostalom, osnivač Rimskog kluba je još 1969. godine predložio rešenje problema rasta stanovništva i to metodom upotrebe virusa, masovnom sterilizacijom i eliminacijom suvišnog stanovništva. Pa reklo bi se da su te zahteve postigli u značajnoj meri 3:1 takozvanim zdravstvenim tretmanom. Šokantne razmere tragedije i krize proizašle primjenom zdravstvenog tretmana možda najbolje oslikave činjenice da već 3 meseca u Italiji nema novorođenih, da hiljade sportista naprasno umiru, da eskalacija malignih bolesti u svetu najvećim i nezabeleženom rastu ikada. Naravno, treba naglasiti da oko 8 milijardi stanovnika planete Zemlje u vojničkom ešalonu staje na područje Njujorka, ali pod navodnicima gladna elita ima drugačije krvave stavove i naume u relaciji sa takozvanom kontrolom stanovništva, narodima ne preostaje ništa drugo osim da se suoče sa zlim vinovnicima bogostupnika. I konstrukciju katastrofe koja se evidentno odvija sa paralelnim velikim krizama ipak opet najbolje opisuju brojeve jedne svetske agencije objavljenih još 2017. godine, a to da će se svetsko stanovništvo smanjiti do 2025. za 50 do 80%. Dakle, ta agencija daje prognozu da će, na primjer, u Britaniji sa 63 miliona stanovnika 2017. broj stanovnika 2025. biti sveden na 14,5 miliona stanovnika. Za SAD sa 36 miliona stanovnika 2017. do 2025. na 99,5 miliona, za Nemačku sa 80 miliona na 28 miliona stanovnika. Pa pitanje šta to jedna agencija može da zna o svetskim događajima, većina svetske populacije ni naslućuje. I naravno, još jedno pitanje, koliko smo to daleko od najgore eskalacije sukoba Trećeg svetskog rata. Sva ova nečuvena drama koja se već odvija ima poseban i ekskluzivan cilj opisan u Agendi 2030, a to je da svi ljudi na svetu pod raznim teškim i tragičnim okolnostima budu naterani da prihvate digitalni identitet i da i taj proces je već odzvaničen u Evropskoj uniji. Opet čuveni filantropi prete da će oni koji ne budu pristali na najpogubniji i najrazorniji protest od kada je čoveka i čovečanstva biti isključenih sistema. Ovaj monstruozan zahtev za uspostavljanje digitalnog identiteta opravdaju krađom identiteta, porastom kriminala, bržom obradom podataka, pa čak i starim i najstarijim pozivom čoveku da će biti kao bogovi. Sva ova retorika govori da je to zapravo najtragičniji korak čuvene čovekove ličnosti ka poklonjenju onom koji se digitalnim identitetom upisuje u knjigu brojeva zauvek uništene ličnosti. Uvod u ovaj proces je nezaobilazan zdravstveni tretman, a potpis na elektronske lične karte je najcrniji potpis koji čovjek može dati. Ovaj postupak predstavlja najgoru moguću zloupotrebu naprednih tehnologija i u tu zamku se uvode građani država raznom retorikom, na primjer o potrebi o digitalnim novcem, potrebi za kontrolom stanovništva zbog kriminala, potrebi za potrebom. Naročito treba istaknuti da je igra sa zdravstvenim tretmanom koju je pratio i priličan broj alternativnih medija koji su donosili potpuno proverene i validne informacije protiv zdravstvenog tretmana, dakle nisu bile u prostoru javnosti samo zbog informacija, već i zbog toga da oni koji su se oglušili na mnoge takve informacije prilažu i svoju dobrovoljnost u svoj pad, za koji, kako kažu duhovnici, ipak još ima pokajanje. Sve ove krize i navedene i još nenavedene trebaju saterati čovečanstvo u jedinstveni sistem paklonog poklonjenja i to je ultimativan cilj svih agendi i globalističkih nastajanja. No vratimo se za moment u naš zemaljski prostor i pogledamo kakva se bitka odvija na planu skrivanja golotinje veleizdaje. Tako zajedno sa veleizdajnikom kao ravnopravnim takmacem na takozvane izbore idu mnoge stranke, pa i one koje imaju samo predsjednike i sekretare. Nadalje na takozvane izbore koji su i referendum za veleizdaju idu i mnogi intelektualci koji su na početku ovog izbornog procesa osnovali pokrete, te da bi veleizdajnik odneo pod navodnicima pobjedu i na tim viđenim građanima. Usput, na pijaci izdaje su i pokloni penzionerima, priredbe, zabave, može se priznati milionski ugovor u evrima, nezasitoj vojsci poklonika iz horde vladajućih stranaka koji svi zajedno trebaju da pridrže koga li nego li veleizdajnika. Iako su brojevi izbornog procesa odavno dogovoreni, izborna predstava mora biti punokrvna, jer što se više priča o izborima, obećaje i poziva kome će dakle u opštoj galami pasti na pamet da je svaki izborni proces poslije prihvatanja francusko-nemačkog plana obična i ogolela obmana. Rešenje ovog sumanutog procesa je izlazak na ulice u svim gradovima Srbije kao jasan i vidljiv otpor veleizdaje, nepristajanje na sramno sudarenje sa veleizdajnikom u bilo kakvom političkom procesu, a kamoli izborima. No ovdje našto treba skrenuti pažnju na aspekte potencijalnog rješenja u vidu vlade nacionalnog spasa ili sličnog rješenja. Svaka ovakva vlada koja nema prvi najvažniji kriterij da se veleizdajnički sporazumi redom, briselski, vašingtonski i takozvani ohridski sporazumi suspenduju, zapravo nema nikakvog razloga za postojanje. Ako vlada nacionalnog spasa u prvi plan ne stavlja zaštitu teritorijalnog integriteta i suvereniteta Srbije definisano Ustavom, onda takva vlada može biti samo nastavak delovanja ove monstruozne veleizdajničke klike. I drugi kriterij koji svaka ovakva vlada mora pretpostaviti je decidno suprotstavljanje primjeni Agende 2030 specijalno u kreiranju digitalnih identiteta ili certifikata koji su najznačajniji deo globalističkog razorenja svake ličnosti, pa i naroda. Još jednom, digitalni identitet je najgora zloupotreba naprednih tehnologija u svrhu krajnjeg porobljavanja čoveka i integrisanja u digitalni sistem po rečima naučnika, ali i duhovnika pod nazivom zver. Sama suština suprotstavljanja četvrtoj industrijskoj revoluciji je borba protiv digitalnog razorenja čovekom bogom danog ustrojstva, prihvatanjem digitalnog identiteta. Zato elita kroz mnoge zakone koji bukvalno otimaju slobodu čoveku, prigrabljujući sve resurse, vreba jednu jedinu bescenu vrednost, a to je čovekova duša. Zato od onih koji govore o raznim rješenjima treba prevashodno i nezaobilazno tražiti ispunjenje navedenih kriterija koji su stup otpora i veleizdaji i globalizmu. Zato kod potencijalne vlade nacionalnog spasa i sličnog rješenja navedeni kriteriji su najneophodniji uslovi otpora veleizdajničkom, ali i globalističkom ataku na svakog čoveka, na srpski narod i na postojanje srpske države. I na kraju, kada postoje najneophodniji kriteriji za formiranje rješenja, kao što je to, na primjer, vlada nacionalnog spasa, tada se može i očekivati da će takvo rješenje biti put izlaska iz ove užasne ustavne krize i sveukupne krize. Naravno, pomenimo i grupu građana koja je više od 1250 dana upornog svedočenja o vremenu i vremenu pozivala na otpor propasti. Zato hvala svima profesorima, gostima, medijima, kanalu TV Danga i dr. Nenad Lučkonjević i kanalu Kolibri Kalimeru i Đorđu Kantaru. Hvala Srpskom kulturnom centru Čirilica Beograd i Bratskom udruženju Srpska solidarnost, posebno pukovniku Mirodu Đorđiću. Također hvala i Predragu Vučiniću i portalu Igna Tojnlan, kao i portalu Borba za istinu i glasu javnosti i radi se u Rodišću na podršci sa porukom. Nalazimo se pred odsudnom bitkom našeg vremena. Budimo verni Bogu, rodu i otačastvu. Evo, to bi bila ta kratka najava. Sad izvolite, molim vas, počnite sa izlaganjem vi, gospodine Velić. Samo malo dok uključim. Samo malo. Evo, izvolite. Može. Da. Pomaže Bog. Pomaže Bog. Pre svega da se zahvalim svima vama na mogućnosti da danas nešto ili večeras u stvari kažemo o Kosovu i Metohiji, čitavom procesu koji je već, ne računajući ono vreme pre 99. godine, znači ovo od 99. godine pa do danas, šta smo mi kao narod na Kosovu i Metohiji uradili, odnosno kako je taj proces išao. I dozvolite mi da na samom početku kažem i da vas sve posvetim, pokušat ću jednom kratkom hronologijom da ukažem na sve ono što smo kao narod propustili da u ovom teškom vremenima koji su izuzetno bitni bili za očuvanje teritorijalnog integriteta Republike Srbije, da te pozicije ojačamo i da danas možda budemo na nekim pozicijama koje bi bile sasvim, da kažem, ohrabrujuće za sve nas. Međutim, imajući u vidu da mi nismo imali mogućnost, ja bih rekao, da ozbiljno to pitanje, odnosno pitanje Kosova i Metohije, rešavamo, zato što država Srbije i mi kao srpski narod nismo imali strategiju za odbranu Kosova i Metohije. Pa čak usudio bi se da kažem da ne da nije postojala strategija, nismo imali ni smernice delovanja pomoć kojih bi došli do nekih povoljnih rešenja. Nažalost, u nedostatku takvog pristupa, svakim danom, odnosno svaka naredna vlast koja je dolazila, ona je po jedan deo suvereniteta, odnosno po jedan deo mogućnosti, tako bih mogu bolje da definišem, opstanka pre svega srpskog naroda na prostorima Kosova i Metohije, samim tim i opstanka države Srbije, te naše šanse umanjivo. Tako da, ako i gledamo ono vreme pre 99. godine u doba Miloševića, znači kada je bio izuzetno veliki pritisak neposredno pre toga od 45. godine, a da ne ulazimo dublje u istoriju, na Srbe sa Kosova i Metohije, gde su praktično od 35% stanovništva srpskog pali na nekih 11-12%, odnosno 17% 2081. godine, pošto popis 1991. nije bio, onda je ta cifra nakon bombardovanja 1999. godine i protirivanje više od 250.000 Srba drastično se smanjila, tako da smo mi tada bili negde možda oko, po nekim procenama koji sam ja i radio i gledao, oko 10%. Međutim, ono što je važno reći da više od oko 37% površine privatnog vlasništva zemljišta na Kosovu i Metohiji pripada Srbima, odnosno negde oko 50% površine pripada državi, a druga 50% je privatna svojina. Od tih 50%, kažem 37% je srpska zemlja, tako da kad pogledate to je nekih preko 60 do 70% teritorije bi trebalo da po bilo kakvoj računici pripadne srpskom narodu. I umesto da animiramo onako razvijem srpsku zajednicu, da tako kažem, mada to nije neki dobar izraz srpska zajednica, odnosno da Srbe organizujemo u jedan jedinstveni politički korpus. Nažalost, svaka vlast koja je dolazila, ona je formirala neke svoje ogranke ovde na Kosovu i Metohiji i na taj način još više podeljene Srbe i položaju koji su bili još više pogoršava. Tako jednostavno mi smo kao Srpsko nacionalno veće, odnosno Srbi 99. godine uz podršku crkve i blagopočešća episkopa Artemija formirali 99. godine Srpsko nacionalno veće, upravo da to partijsko delovanje više na Kosovu i Metohiji posle 99. godine ne bude, već da se političkim sredstvima borimo za opstanak pre svega Srba i za opstanak države Srbije na tim prostorima. Znajući da partijski pristup je samo smet u čitavom tom procesu, na samom početku skoro sve partije koje su tada i bile na vlasti i one koje nisu bile, prihvatili su takvu jednu ideju. Međutim, nažalost, odmah nakon formiranja Srpskog nacionalnog veća, formirana je Srpska nacionalna skupština od strane SPS-a i onda je krenulo opet ista stvar u smislu razbijanja Srba i podele po tim partijskim organizacijama. Tako da u tom delovanju onda Srpsko nacionalno veće, pored onog što je moralo da se sa međunarodnom zajednicom bori za neka svoja prava koje su pre svega ljudska prava i koje su potpuno bila nemoguće da se ostvare za Srbe na Kosovu i Metohiji, morali su da se i normalno Albanci koji su imali jaku podršku kolektivnog zapada, mi smo imali te unutrašnje podele gde jednostavno nije se moglo doći do nekih boljih rezultata. Tako da već 99. godine podsjetio bi ono što mi nismo, ja ću govoriti šta je to što smo mi mogli učiniti mimo svega onoga što je u rezoluciji 1244, što nije bilo kao dobro rešenje za srpsku državu i srpski narod na Kosovu i Metohiji, ako je zavisilo od nas što smo mi mogli da na taj način ojačamo svoje pozicije i pregovaračke i na kraj krajeva da veći broj Srba opstane, mi smo imali problem da jednostavno naša vlast u Beogradu u to vreme je preduzimala takve poteze gde jednostavno nismo imali jedan po jedan mehanizam nam je uzimat. Razgrađivane su naše institucije Republike Srbije. Normalno znamo da bez institucionalne zaštite ne postoji mogućnost opstanka Srba na ovim prostorima. Tako da su tada već, da kažem, odnete knjige, katastarske zemljišne knjige, odnete su matične knjige sa obrazloženjem da se to se čuva, ajde tu i nekako smo mogli taj deo da prihvatimo, ali već 2021. godine vlast ukida i matične službe u našim opštinama od dela, znači tih institucija opštinskih koje je ostalo na Kosovu i Metohiji, umesto da se te institucije jačaju i da u pregovorima dobijemo bolje pregovaračke pozicije, mi smo razgrađivali sopstvene institucije i na taj način polako deo po deo približavali se, odnosno uvlačili su nas u institucije tih privremenih institucija tada na Kosovu i Metohiji, odnosno u instituciji u kojima nismo mogli da ostvarujemo prava. Zatim je došao, nažalost, period kada je nastao pogrom gde, kao što znate, više od 4000 ljudi proterano, više od 1500 objekata porušeno i devastirano. I umesto da tada vidimo na kojim smo pozicijama, ja ću posjetiti neposredno posle toga potpisanje CEFTA sporazuma i sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju koji je bio veliki problem za opstanak naših institucija i za normalno naš rad i jačanje srpske zajednice na prostoru Kosova i Metohije. Tako da već 2008. godine, kao što znate, imamo proglašenje nezavisnosti i umjesto da tada je Srpsko nacionalno veće tražilo da se proglasi okupaciji flagrantno prekršeno međunarodno pravo i rezolucija 1244, mi smo, kao što znate, u tom pogledu podigli jedno pitanje, odnosno vlasti u Srbiji. Ja namerno neću govoriti, svako će sebi naći u ovom delu šta je i kako učiniti, to će neka buduće pokolenja naša sigurno razmatrati, jer sveta kosovska zemlja na ovaj način da polako, da kažem, se oduzima od srpskog naroda i države Srbije, neće sigurno ostati nezapažena. Tako da, umesto toga mi imamo, ja ću vas posjetiti, ono famozno postavljanje pitanja u Ujedinjenim nacijama, da li su privremene institucije, odnosno da li su kosovske vlasti imale pravo da proglase nezavisnost. Kao što znate, dobili smo jedan odgovor u kome svako tumači onako kako on misli da treba da tumači, odnosno dobili smo jedan odgovor u kome smo sebi vrlo otežali pozicije. Posle toga, umesto da budemo na liniji, da tu negde stanemo, ja ću vas posjetiti, mi imamo famoznih 6 tačaka gde se javnost srpska otprilike dezavuiše, gde ćemo dobiti velike neke benefite, a da zato mi pristanemo da čitavo pitanje proces rješavanja Kosova i Metohije iz Ujedinjenih nacija premestimo u Evropskoj uniji. I nažalost Evropska unija, koja je cilj u stvari stvaranje nezavisnog Kosova, evo vidimo danas da ima, da u okviru tog procesa pregovora ona izlazi iz okvira mandata koji su je dali Ujedinjene nacije, tako da smo time još gore došli u jednoj poziciji gde smo sami sebi skratili mogućnost za jednu realnu borbu očuvanja Kosova i Metohije. Nakon toga, januara 2013. kao što znate, u Skupštini je doneta deklaracija koja je bila, da kažem, dobra, ali je ona verovatno služila samo da bi se jedno pokriće od svih ovih stvari koji su se dešavale, da vlast ima pokriće, da sada će nešto bolje ili sada će uraditi velike stvari u smislu očuvanja Kosova i Metohije. Ona jeste urađena u skladu sa Ustavom i rezolucijom 1244, međutim, kažem, ona je bila samo jedno pokriće za ono što će se desiti već aprila 2013. To je briselski sporazum, taj sporazum, takozvani briselski sporazum 1, u kome se garantuje dobijanje te zajednice srpskih opština. Zajednica srpskih opština nije ništa drugo nego totalno razgradnja svih institucija Republike Srbije i potpuna integracija Srba u takozvane institucije u Republike Kosovo. Znamo da, ja ću samo podsjetiti, doneta je odluka o integrisanom upravljanju granice, u stvari stvorene su granice, carinski pečati i tako dalje, sve atributi državnosti polako su na jedan način od strane naših pregovarača dati privremenim institucijama, odnosno već sada institucijama takozvane Republike Kosovo. Zatim ide briselski sporazum 2 u kome mi dajemo i ono malo što smo imali sudstva koje je ostalo na severu Kosova i Metohije i u delovima južnije od Ibra. Kao što znate, predata je policija, ono što je bilo u smislu civilne zaštite gde smo mogli na jedan način, govorimo o severu, da branimo i na neki način čuvamo svoju bezbednost i to je kompletno uništeno, odnosno rasformirano. Tako da danas imamo problem da ti ljudi koji su legalno radili u tim institucijama praktično su na nekakvim spiskovima takozvane Republike Kosovo, gde jednostavno ti ljudi, kao što znamo u čitavom ovom procesu, se hapse i tako dodatno vrši pritisak na Srbe da bi se iseljavali. Negde sa 2006. godine i jedan deo projekta koji sam radio oko decentralizacije, tada je bilo po svim podacima i UNMIK-a i našim podacima i Crvenog krsta i KFOR-a oko 136.000 Srba. Nažalost danas, poslije svih ovih procesa, to je negde do 100.000, mi smo više od 40.000 Srba, da kažem, izgubili sa ovih prostora, odnosno oni su se odselili i ti Srbi se verovatno neće vratiti. Time je naše mogućnosti za opstanak još više smanjena i sasvim na kraju, umjesto da ponovo vidimo na koji način da čitav taj proces zaustavimo, mi prihvatamo Vašingtonski sporazum u kome praktično jedna tačka, osim one ekonomskog onog dela koji nikad nije ostvaren i verovatno neće biti ostvaren, nije bio pogodan za nas. I da budem još jasniji, na kraju u toku ove godine, znači početkom ove godine, imamo i predlog, Ohridski predlog. To je u stvari Išingerov plan koji je Wolfgang Ischinger još 2007. godine, decembra meseca, predložio da pitanje rješavanja Kosova i Metohije, odnosno njegovog statusa, da se reši po principu dve Nemačke. Sada ovaj plan koji je Ohridskom sporazumu, da kažem, usmeno prihvaćen, a to je plan Francuske i Nemačke, nije ništa drugo nego Ishingerov plan, iza koga se krije da jednostavno Republika Srbija, za razliku od Brisela 2, da je prihvatila da privremene institucije samouprave na Kosovu, odnosno kako oni sebi kažu, nezavisne, odnosno Republike Kosovo, nezavisne države Kosovo, mogu da jednostavno budu i da mogu se učlaniti u nekim regionalnim organizacijama, pa smo mi iz tih razloga imali problem čuvene one zvezdice i pahuljice koja se onda istopila, tako da imamo ulazak u sportske organizacije, pa je pokušaj ulaska i u drugim međunarodnim organizacijama, to što je UNESCO, što verovatno će u nekom budućem, ako budemo ovako nastavili, sigurno da i taj deo bude se na taj način završio i tako klizevići prema toj nezavisnosti. Praktično svako onaj koji je na vlasti otprilike pokriva sebe da je mnogo toga uradio, a u stvari na terenu mi imamo sve goriju i goriju situaciju. Tako da ako pogledate ono što trenutno imamo mi, ili jedno pitanje za sve, da 24 godine mi ovde nismo mogli, su država Srbije, da izgradi jedan srednjoškolski centar južni od Ibra. Za 24 godine nije se uspelo da se jedna bolnica izgradi. Za 24 godine nije se u oblasti, recimo, ekonomije izgradio neki silo za otkup žita, hladnjača za otkup poljoprivrednih proizvoda, jer ostale pre svega u južnom, odnosno južnije od Ibra, pretežno je stanovništvo, kao što znate, u ruralnim područjima, u seoskim sredinama. To bi bilo jedan podsticaj za opstanak i zapošljavanje. Mi nismo definisali status interno, odnosno status lica koji su napustili Kosovo i Metohiju. Iz tih stvari proizišle su mnoge nepravilnosti u smislu finansija i pružanja finansijske pomoći pojedincima i porodicama na Kosovo i Metohiji. Tako da umesto da se ta sredstva usmere na jedan pravičan i pravedan način sa jednom ozbiljnom strategijom i planom, imamo da se tu vrši partijski pristup, da jednostavno oni koji su na vlasti svojim nekim budućim biračima i svojim nekim, da kažem, političkim nazovi liderima, lokalnim, omogućavaju da oni manipulišu sa tim i da se stvara još veće nezadovoljstvo, tako da umjesto sredstva koje se dobijaju budu namenski potrošena i na taj način da se podsticaj za opstanak Srba, on je u stvari na jedan način u dobrom delu stvara se razdor među ljudima. Tako da i ta sredstva koje se izdvajaju, znači na jedan način vrše se zloupotrebe i na kraju ko to rade, znači ti ljudi iz partije na vlasti koji su tamo na lokalu i jednostavno umesto da najbolji ili da kažem one ljudi koji imaju iskustva u borbi za ta neka naša politička, da kažem, političke te borbe dole na Kosovo i Metohiji, mi imamo jednu negativnu selekciju u svim oblastima, znači i u svim institucijama, što dodatno i taj deo izaziva nezadovoljstvo, tako da ni malo nije čudo što danas imamo stanje bez perspektivnosti. Ja bih ovde podvukao da za razliku od 1999. 2000. 2001. godine, kad je bezbednosna situacija na Kosovu i Metohiji bila dosta teška, danas je ona nešto malo, da kažem, bolja, ali ako se uzme sve ono što imamo i doživljavamo kao raznu vrstu pritiska u smislu hapšenja, napada i tako dalje, to je nešto što uliva, da kažem, strah među ljudima, veliku neizvesnost i nažalost od događaja u Banjskoj imamo više hiljada, odnosno negde više od 500 porodice, što je 2.500 ljudi je napustilo Kosovo i Metohiju. Imajući sve to u vidu, ovaj sada proces izlaska Srba iz institucije, prvo ušli su institucije u vremenu kada nisu trebali, kada smo trebali naše institucije da pravimo. Mi smo tada ušli u tim institucijama kosovskim. Zatim je zahtev bio da ajde sada da se iziđe iz tih institucija. Ljudi su izišli i sada se traži, i to je uslov da se formira zajednica opština koja uzgred rečeno biće glogov kolac što se tiče naših institucija i našeg opstanka. I jednostavno ti ljudi sada u takvom jednom, da kažem, košmaru, nepoznanici, strahu, neizvesnosti, ako hoćemo i da budemo realni, posle 24-25 godina nisu više, nemaju ni hrabrosti, ni mogućnosti, ni želje da se bore. I čini mi se da nekome to tako odgovara, da bi na kraju sve to završilo na način koji će reći eto tamo više nema Srba, nemamo mogućnosti da bilo šta odradimo u smislu opstanka države Srbije i srpskog naroda i onda ćemo doći, ako se ovim sporazumom Ohridskim ovako nastavi, mislim da je to čitava jedan proces u kome se ide, jer jednostavno sada vlasti u Beogradu kažu mi nećemo priznati Kosovo i Metohiju. Da, ja to mislim da je tako, da neće priznati Kosovo i Metohiju, da bi se priznala Kosovo i Metohija. Morat će da se menja ustav, trebalo bi da se raspiše referendum, ali zato prihvatanjem Ohridskog sporazuma, koje još uvijek nije definitivno Kosovo nezavisno, ali u njemu stoji ona glavna, da kažem, stvar koja je najopasnija u svemu tome, a to je da država Srbija ne sprečava Kosovo ulazak u svim institucijama međunarodne zajednice, pa tako i Ujedinjenim nacijama, odnosno dobijanje stolice Ujedinjenim nacijama. Pa će verovatno u nekom daljem periodu mentori Kosova tražiti tu stolicu, možda za početak kao posmatrači, a sve ovo vreme će verovatno pritisci koji su na Srbima izuzetno veliki da se pojačavaju. Tako da će to biti, po mene, ako taj proces, tako ja bih voleo da grešim, ako taj proces ide tim putem, onda čini mi se da to će biti jedno vrlo loše rješenje za nas na kraju u smislu očuvanja Kosova i Metohije, gde će praktično svi argumenti biti na strani Albanaca, a da Srbija tu će biti praktično onemogućena da bilo šta uradi. I ja ponovo kažem, voleo bih da nisam u pravu, ali meni ovaj proces i ovo delovanje svih ovih 24 godina, bez obzira koja je stranka bila na čelu, odnosno na vlasti u Beogradu, svako je po jedan deo suvereniteta na ovim prostorima, ono malo suvereniteta i koji se iskazuje kroz institucije koje su bile ostale na Kosovu i Metohiji, razgradio. Ja ću posetiti da sama rezolucija 1244, i to većina zna da je glavna, onaj deo koji je bio vrlo povoljan, da kažem, za nas u čitavoj toj stvari nepovoljnoj, je da treba da se vrate svi proterani. Mi nikad u procesu povratka, umjesto da taj proces povratka kao osnovnu i prvu tačku potegnemo u razgovorima sa kosovskim Albancima, mi nismo prihvatili, odnosno nismo podigli tu vrstu pregovora. Kako smo prihvatili da proces povratka ide preko privremenih institucija, a po rezoluciji 1244 taj proces je trebalo da vodi međunarodna zajednica i UNHCR. Mi smo prihvatili, nažalost, 2006. i tadašnja vlast demokrata i Demokratske stranke Srbije, eto, imat ćemo mi ministra za povratak. Ministar za povratak koji će biti u kosovskim institucijama. I onda je rezultat povratka, videli smo kada to prenesete na kosovske institucije, kakav je on je, više nego poražavajući, on je manje, nažalost, ono što se zove održivi povratak, manje od 1%, a rekao sam otprilike koliko je od 2006. godine do sada, odnosno 2004. koliko je ljudi otišlo sa Kosova i Metohije, to je skoro 40.000. Prema tome, umjesto da u tim pregovorima te tačke favorizujemo, čak i stoji da se deo institucija treba vratiti na Kosovo i Metohiju. Ja ne znam, često to spominjem, da li je neko očekivao da međunarodna, takozvana međunarodna zajednica vrati institucije Republike Srbije na Kosovo i Metohiji, ili možda Albanci, odnosno te privremene institucije, sada institucije takozvanog Kosova, da vrate srpske institucije. To smo trebali mi da radimo. Srpsko nacionalno veće je to i sve te izvori i zajedno izvori, mislim, od lokalnih organizovali u onim vremenima kada je i to bilo moguće. Međutim, kao što znate, kroz briselski sporazum, Brisel 1 i 2, ta integracija izvršena potpuno, nema više izbora za naše lokalne samouprave, nema, čak i vidite i znamo da zadnji izbori nisu održani i ne mogu se održati izbori Republike Srbije na ovim prostorima. I sigurno da takav jedan način, jedan trend, ako budemo nastavili u smislu rešavanja pitanja Kosova i Metohije, ja mislim da će vrlo teško biti očuvanje. Ali sasvim na kraju, da ne budem veliki pesimista, ipak ima i nešto u Božjoj volji. Mislim da ima Srba sa Kosova i Metohije koji znaju put. Mislim da ima nekih ljudi koji mogu da podrže te naše napore i mislim da ima pravednih ljudi za koje će ipak uz Božju pomoć i volju da se ovaj čitav proces ne završi onako kako je, da kažem, kolektivni zapad i Albanci, kako su zamislili. Hvala vam puno na ovom odličnom izlaganju, zaista. Što kaže, vi ste prešli kroz godine i hvala vam za to. Molim vas, ostanite na vezi da čujemo i doktorku Lazarević, pa ćemo onda da uputimo nekoliko pitanja. Evo, nadam se i ovde iz... Dobroveče i hvala puno na ukazanom poverenju i časti da govorim večeras o jednom gorućem problemu, problemu koji me već dosta dugo tišti i kome sam ja pokušala da posvetim svoju karijeru. Samo pre nego što počnem, sam jedna mala ispravka u najavi. Ja nisam radila na Beogradskom univerzitetu, ja sam radila u Cardiffu i u Baku, u Velikoj Britaniji. Problem o kome želim da govorim, a koji je gospodin Velić pomenuo uz sve ostale probleme s kojima se trenutno suočava, jeste brutalna otimačina kulturnog nasleđa koje se trenutno nalazi, srpskog kulturnog nasleđa koje se trenutno nalazi izvan jurisdikcija države Srbije. Sudeći po načinu na koji se ovaj gorući problem predstavlja našim sugrađanima u našim mainstream, odnosno glavnim vodećim medijima, u pitanju je tako, eto, jedan nesporazum, jedan manji problem između Srbije i okolnih država koji je nastao kao posledica ratova kroz koje smo prošli, kao posledica raspada bivše Jugoslavije. I kako to naši mediji nekada znaju da kažu, taj problem je, eto, tako pomalo smešan, jer, jel te, svi znaju da to nasleđe tamo je naše, pa to što oni tamo pokušavaju da ga prisvoje, to uopšte, eto, to nije neki problem. Sve će se to vremenom izgladiti i zato je potrebno samo malo dobre volje i ekonomski prosperitet. Odnosno, da se mi lepo nekako ekonomski svi povežemo, da nam svima bude bolje, da krenemo da zarađujemo, pa ćemo onda i rešiti usput ove tako beznačajne probleme koje se tiču i kulturnog nasleđa i tako naših manastira, naših crkava, našeg svega. Međutim, ja radeći na zapadu i radeći na tamošnjim akademskim institucijama, imajući kontakte i srećući se na raznim konferencijama sa kolegama koji se bave tim problemom na zapadu, pre svega sa strancima, i iz razgovora sa njima zaključila sam jedno, a to je da, nažalost, taj problem neće otići. U pitanju je, kao što rekoh, brutalna otimačina srpskog kulturnog nasleđa, ali takva koja za cilj ima da svede srpski kulturni prostor kao i sam srpski narod, na Srbijance koji nastanjuju administrativnu teritoriju Beogradskog pašaluka iz januara 1804. godine. Eto, otprilike to je ta neka ideja koja vlada u tamošnjim akademskim institucijama i koju, naravno, političke elite država, pre svega kolektivnog zapada, zastupaju. Kao što rekao, većina ljudi ovde je načula za tamo neke pokušaje da se srpske crkve i manastiri na Kosovu i Metohiji, u Crnoj Gori, to je sada zaustavljeno za sada, ali i dalje postoji, pa onda u Severnoj Makedoniji, ali i Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj, preimenuju nekakve kosovske, crnogorske, makedonske, bosanske ili hrvatske, ali sasvim sam sigurna da kad naši ljudi, obični ljudi, u vestima naiđu na takve pokušaje, samo kažu, ma, to kod nas ne može da bude. Razlog za jedan tako mlak stav, pun neverice, je jedna sveopšta inercija države i državnih institucija u zaštiti srpskog kulturnog nasleđa uprkos glasnogovorenju, uprkos tome što oni pričaju, kako se oni jako bore. Iz razgovora koji sam pak vodila sa ljudima ovde, stiče se utisak da ljudi ovde ne samo da ne veruju da je pokušaj otuđenja srpske baštine dostigao kritičan nivo, nego oni uopšte nisu ni svesni do koje mere su akademske institucije, pre svega na kolektivnom zapadu, zaposeli narativi, kako se to danas popularno kaže, koji imaju interese suprotne od naših. Tako da, pošto je večeras tema Kosova i Metohija, ja sam odabrala da govorim o stanju u kome se nalazi naša baština na Kosovu i Metohiji, kao i o veoma perfidnoj akademskoj zloupotrebi, koja naravno ide sve u režiji i zapadnih centara moći, preko svojih akademskih i političkih institucija. Naravno, sve to dešava se u cilju legitimizacije nasilja nad srpskom državom i narodom, koje se aktivno sprovode bezmalo već 3 decenije, a naročito od 1999. godine, kako je to gospodin Velić malo čas vrlo uverljivo prikazao. Kad smo već pomenuli malo čas rušenje srpskih crkava, slika koju ćemo sada pokazati je svima jako dobro poznata. Čekajte da li možemo da uključimo ovaj slideshow. A opet nešto. Nećemo moći da uključimo slideshow. Znači, svi se sećate vrlo dobro one slike rušenja krsta na Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Ta slika je na zapadu izazvala popriličan šok među običnim svetom. Zašto? Zato što se tamo pojavilo ono pitanje, pa čekajte, nama su govorili da su Srbi jedan divalj narod koji je uništavao sve pred sobom, i šta se zapravo desilo? Mi smo pomagali Albancima, a eto vidite kako oni sada, kakav vandalizam oni pokazuju nad hrišćanskim svetinjama. Od početka ratova, za ono što se sada zove ratovi za jugoslovensko nasleđe, kolektivni zapad je, kao što znamo, zauzeo krajnje neprijateljski stav prema našem narodu i interesima i uporno je i nekritički promovisao interese muslimanskog elementa u našem društvu i na našoj teritoriji. Razlozi za takav odnos prema nama, naravno, mnogobrojni su i isprepleteni, ali jedan od njih je sigurno i odnos zapada prema islamu. Tako je američka istoričarka bugarskog porekla Marija Todorova još polovinom 90-ih uočila u svom čuvenom delu Imaginarni Balkan da je sveopšta podrška muslimanskom faktoru pre svega imala za cilj da pokaže muslimanima u svojim državama, dakle muslimanima koji žive na zapadu, kako je zapadna Evropa zapravo oličenje inkluzije i tolerancije, A sve to je poteklo zbog želje da se oni umire povodom krajnje netolerantnog pristupa samog zapada prema muslimanima koji žive izvan Evrope. Zbog toga su svi vodeći mediji, kao što znamo, ratove 90-ih, pa i onaj na Kosovu i Metohiji, pratili sa izrazito antisrpske pozicije, odnosno favorizovali su muslimanski faktor. Tako da na teren su slati uglavnom mladi novinari, novinari bez nekog velikog iskustva ili novinari koji su želeli da naprave karijere brzo, koji su želeli da imaju onaj meteorski uzet. Pa tako su oni koji su tek bili nepoznati u svojim zemljama, koji bi se pročuli svojim pod znacima navoda hrabrim i objektivnim izveštavanjem, počeli da pišu i knjige o svojim iskustvima u ratovima u bivšoj Jugoslaviji. E, tako smo, konkretno kad govorimo o engleskom govornom području i o Britaniji, dobili nekog Tim Judu, pa onda Mišu Glenija, pa imali smo jednu Mirandu Vickers ili Jamesa Petifera i ja bih naročito volila da pomenem ime Noela Malcolma. Noel Malcolm je istoričar, kao što znate, ali u vreme kad je izbila ova naša velika kriza, je bio urednik Spectator, ovog velikog časopisa. I Noel Malcolm je na vrlo zanimljiv način napisao dve knjige. Jedna se zove Kratka istorija Bosne i Hercegovine, izdata je bukvalno godinu dana pre nego što je NATO bombardovao ciljeve u Republici Srpskoj, 1993. godine, a druga je Kratka istorija Kosova, koja je, gle čuda, ugledala svetlo dana 1998. godine. Obe ove knjige, dobro, Malcolm jeste po obrazovanju istoričara, ali u vreme kad je ovo pisao, niti je bio na nekoj akademskoj poziciji, niti je bio profesor. Obe ove knjige su predstavljale radikalni raskid sa prikazom srpske istorije i kulture i označile su početak jednog revizionističkog pristupa analizi srpskog kulturnog obrasca. Obe knjige, naravno, dobrodošle su i pratile su politički stav Velike Britanije u odnosu na jugoslovensku krizu i kao takve dobile su neviđenu medijsku pažnju u tamošnjem društvu. Tako da su obe knjige bile izuzetno hvaljene od strane kritike i od strane stručne kritike i od strane političara. Date su im najbolja mesta u izlozima najvećih i najekskluzivnijih knjižara, a odakle su sasvim prirodno postale bestselleri i onda su se preselile na police univerzitetskih biblioteka. Istovremeno, ona starija literatura koja je postojala, koja se ticala naše zemlje, polako je gurata u stranu kao prevaziđena, pa je polako povučena i danas se vrlo retko, možda nešto u School of Slavonic and East European Studies i još nekim maybe British Library, mogu naći ta neka starije istorije koje su uglavnom pisane u jugoslovenskom obrascu. Zbog toga što je bio tako dobar, Noel Malcolm je nagrađen profesorskim mestom u Cambridgeu i on je dan danas profesor u Cambridgeu. Ponekad nešto napiše o Balkanu, što potvrđuje samo ovu tezu da je on zapravo napravio karijeru, napisao je dve knjige po narudžbini i onda se lepo sada bavi Thomasom Hobbesom ili nekim engleskim kulturnim dešavanjima, a Kosovo i Bosna i Hercegovina su mu poslužile samo kao jedan stepenik u karijeri. Slična situacija se dešava i sa autorima koji su sledili njegov proces. Tako pominjem, recimo, već sam pomenula, Jamesa Petifera i Mirandu Vickers. Oni su izdali nekoliko knjiga koje su se ticale i Severne Makedonije i dole Albanije i oni su u obe knjige otvoreno zagovarali stvaranje Velike Albanije i rečnik i jezik koji su upotrebljavani u ovim knjigama, kada bi ih neko odavde upotrebio za Albanca, odmah bio proglašen za šovinistu i rasistu. Ne. Te knjige tamo su takođe na univerzitetskim policama, a gospodin Petifer je trenutno profesor u Oxfordu. Znači, od novinara je postao profesor. Znači, kad su ta novinarska izdanja već ušla u univerzitetske biblioteke i kad su svi ti novinari koji nikada nisu specijalno studirali ništa što je vezano za naše područje postali profesori, onda je naravno bilo potrebno da se pokaže kako su oni zaista autoriteti za ovaj naš kraj, pa su onda počeli da dovode recimo ljude iz bivše Jugoslavije kojima su date tako neke akademske pozicije, naravno zato što je takav trend. Uglavnom, britanske institucije su zaposlili kadrovi iz Hrvatske, Bosne i Albanije, odnosno sa Kosova, sa vrlo malo srpskih stručnjaka koji i ako rade, u principu moraju da vode računa o tome šta pišu i kako pišu, jer u suprotnom mogu da ostanu bez posla. Ima nešto i Srba, ali po definiciji oni moraju da prihvate kanone koji su tamo uspostavljeni, jer ukoliko žele da napreduju u službi, to je jedini put. U jednoj takvoj atmosferi koja je vladala od početka ratova u bivšoj Jugoslaviji pa sve do 17. marta 2004. godine, u jednoj takvoj atmosferi se dešava ta revizija. I onda se dešava taj 17. mart. I onda se dešava paljenje i uništavanje. I sada je trebalo objasniti stanovništvu tamo, opšte populaciji, kako je došlo do uopšte uništavanja srednjevekovne baštine. I onda je naravno krenuo izgovor da to uopšte nije bio izliv šovinizma, albanskog šovinizma prema srpskom pravoslavnom hrišćanstvu, već je to bio, citiram, opravdani gnev za pretrpljeno nasilje, a naravno sve u skladu sa onim kako su to mediji nekada ranije objavljivali. Isti razlog navodi se i prilikom davanja podrške samoproklamovanoj nezavisnosti Kosova 4 godine kasnije. Srbija, slaba i sa uveliko razrušenim i državnim i akademskim institucijama, pokušava da nekako argumentima brani svoju teritoriju, navodeći između ostalog istorijsko pravo i neprocenjivo kulturno nasleđe koje se nalazi na teritoriji Kosova i Metohije i koje, ponavljam, daleko je veće po broju od kulturnog nasleđa albanskog naroda, jer zapravo mi tamo i nemamo nikakvo kulturno nasleđe Albanaca starije od 18. veka, i to samo ono delimično na nekim delovima. U mesecima nakon martovskog pogroma 2004. Srbija je uspela da upiše 4 svoja srednjevekovna spomenika na UNESCO-vu listu svetske baštine u opasnosti. Pod budnim okom eksperata UNESCO-a i IKOMOS-a, ova 4 srednjovekovna manastira, spomenika, upisana su na listu nasleđa u opasnosti, ali kada se pogleda dokumentacija i terminologija koja je upotrebljena za upis na ovu listu, iako su oni navedeni kao spomenici na Kosovu, i tu negde stoji neka tačkica da je to Srbija, nigde u samom opisu spomenika se ne kaže srpski spomenici, nego se kaže da su to, na samom uvodu kaže high points of Byzantine-Romanesque ecclesiastical culture. Da prevedemo sa engleskog da su to visoki dometi vizantijsko-romanesne crkvene kulture, koja takođe sadrži fresco paintings of the new so-called Paleologian Renaissance style. Znači, ova 4 spomenika se upisuju zato što sadrže fresko slike takozvanog stila renesanse paleologa, koji kombinuju uticaje istočne pravoslavne Vizantije i zapadne romaneskne tradicije, koja je kasnije igrala odlučujuću ulogu u potonjoj balkanskoj umetnosti. Iako naše vlasti i institucije sve vole da naglase da je stavljanje spomenika na UNESCO-vu listu kulturne baštine u opasnosti jedan veliki pomak u njihovoj odbrani, ja bih ovde bila veoma oprezna, jer jezička formulacija koja je upotrebljena u dokumentu kojim se obrazlaže razlog za upis na listu, kao i stručna terminologija koja je upotrebljena za dokazivanje vrednosti spomenika, sada se upravo koristi protiv nas, kao glavni argument za otimanje naše baštine. Na detalje o terminologiji vratit ću se nešto kasnije, jer pre toga želim da pokažem još nešto što je služilo kao osnova za ovo što se dešava danas. Naime, 1999. godine, nakon povlačenja vojske i države Srbije, nakon agresije NATO država, odmah po okupaciji, Sjedinjene Američke Države su poslale dvojicu svojih eksperata sa Harvarda da istraže stepen uništenja kulturnog nasleđa. Ali kog nasleđa? Albanskog kulturnog nasleđa na Kosovu i Metohiji. To su bili izvesni Andrew Hercher, po obrazovanju arhitekta, i Mađar Andraš Riedlmajer, koji je bibliotekar i specijalista za islamsku umetnost i arhitekturu. On je inače jedan od direktora dokumentacijonog centra Aga Khan programa, mislim da je sada već u penziji, dok je gospodin Hercher, naravno, za svoje zasluge postao profesor. Njih dvojica su izvršili obilazak Kosova i Metohije i objavili publikaciju Monument and Crime, The Destruction of Historic Architecture in Kosovo. Znači, vrlo neutralan naslov. Spomenik i kriminalno delo, uništavanje istorijske arhitekture na Kosovu. Znači i jedne i druge. Međutim, uglavnom su se fokusirali na uništene kule u albanskim selima i taj dokument je kasnije korišćen u Haškom tribunalu na suđenju u postupku protiv Slobodana Miloševića. Srpski pravoslavni spomenici i njihovo uništavanje spominju se uglavnom u negativnom kontekstu u tom dokumentu i kao pokretači srpske akcije, srpske netrpeljivosti prema Albancima. Kako ni Hercher ni Riedlmajer nisu mogli da prenebegnu uništavanje srpskog nasleđa, oni su i to stavili na teret srpske vojske. 2010. godine, znači u vreme kad je dobijao profesuru, Hercher je izdao knjigu pod naslovom Violence Taking Place, The Architecture of Kosovo Conflict, u kojoj otvoren u onom uvodu priznaje da je radio na pomoći albanskoj manjini da se otcepi od Srbije, kao i da je pomogao da se uspostavi neka vrsta zavoda za zaštitu spomenika, koja je naravno otkinuta i nezavisno od korespondentnih srpskih institucija. Zanimljivo je da je ovaj nezavisni ekspert za istorijske podloge uzeo upravo navode iz knjige Noela Malcolma o srpskom, a jedna od njih je premisa da su se Srbi na Kosovo doselili tek krajem 12. veka. Znači, pre toga Srbi nikada nisu živeli, nisu postojali na Kosovu, nego tek kad je Stefan Nemanja postao veliki županj i počeo da gradi svoje manastire, tek tad su Srbi došli na Kosovo. I on u toj svojoj knjizi iz 2010. godine, između ostalog, citira i prištinski dnevni list Zeri, koji prenosi intervju sa profesorom Naserom Ferijem, koji je jedno vreme bio profesor arheologije u Prištini i u Zagrebu. i koji tada, znači 2003. godine, znači datumi su veoma bitni, godinu dana pre ono što se dešava u martu, 17. marta 2004. kaže: srpska istorija i njihovo činjenje su pokazali da su Srbi bili i još uvek su jedan od najgorih i najdestruktivnijih ljudi na svetu i koji su tokom njihove migracije sa Karpata i tokom njihove okupacije Balkana uništili sve gde su se pojavili. Jedna od nekoliko stvari koje su prihvatili bez uništavanja bilo je pravoslavno hrišćanstvo. Nakon što su prihvatili pravoslavno hrišćanstvo, započeli su dug period u kome su oni uništili sve svete dardanske objekte, pošto Albanci imaju tu ideju da su oni potomci starih Ilira i Dardana, ali to nećemo ulaziti večeras. I onda su ih prilagodili za potrebe svoje srpske crkve. Čak i danas tragovi ove asimilacije su očigledni u starim crkvama i manastirima diljem Kosova. I dalje profesor Ferin nastavlja i kaže: postoji informacija da su čak i Pećka patrijarhija, Manastir Dečani, Gračanica, Bogorodica Ljeviška, pazite, tim redom stoji u dnevnom listu Zeri koje gospodin Herčer u svojoj knjizi objavlja 2010. godine, Marko manastir, crkve u Lipljanu i mnoge druge, po znacima navoda, srpske crkve su konstruisane upravo na osnovama ranijih autohtonih crkava. Znači, ta tvrđenja o srpskom uništavanju i nametanju srpske crkve nad ranijim arhitektonskim spomenicima koji su pripadali nekakvoj fantomskoj autohtonoj crkvi, direktno za cilj je imala izazivanje osjećaja viktimizacije među lokalnim Albancima. A takođe, taj izraz autohtona crkva, ne zna se ni koja, ni čija, imala je za cilj da sakrije postojanje Srba na Kosovu i Metohiji pre 12. veka. Kada se već desio pogrom, kao što sam rekla, na zapadu je odmah postalo jasno da je napravljena velika greška, pa su onda moćnici i vlasti u zapadnim državama svojim poreskim obveznicima koji plaćaju te ratove svojih država morali da objasne da njihove vlade u stvari nisu podržavale islamski fundamentalizam na Kosovu i Metohiji, već pravednu borbu ugnjetenih, pa su onda automatski iz penzije izvukli iste one novinare koji su međuvremeno promovisani univerzitetske radnike i onda su počeli da ih angažuju da svojim publici stručno, po znacima navoda, objasne da su Albanci nasrtali na srpske crkve ne zato što su oni muslimani, već da bi ovim crkvama vratili originalni hrišćanski značaj koji su Srbi vekovima uzurpirali i koji su, gle čuda, i po pravilu rimokatolički. E sad tu dolazimo do onog problema sa terminologijom koji sam malo čas spomenula. Naime, u onom dokumentu koji elaborira razloge za upis 4 srednjevekovna spomenika na UNESCO-vu listu baštine opasnosti, kao glavni razlog navode se freske. Znači, arhitektonski, sudeći po elaboratu koji je radio naš Republički zavod za zaštitu spomenika, nijedna crkva nema neku izuzetnu vrednost, jer akcenat je u potpunosti prebačen na freskoslikarstvo, koje je bez razmišljenja označeno kao renesansa paleologa, a renesansa paleologa kao konstrukcija, akademski termin, je u zapadnu akademsku upotrebu ušao tek nešto nakon Drugog svetskog rata i koji je na samom zapadu pre više od 20 godina kritikovan kao neprecizan i nejasan od same strane zapadnih autora. Kada pročitate te dokumente koje stoje koji objašnjavaju ova naša 4 spomenika, vidite da se u njima vrlo malo pominju Nemanjići, pominju su, ne mogu da ih izbegnu, mora da se kaže, ali se kroz svaki dokument provlači da su to Byzantine Romanesque crkve i jedva da ima negde stidljivo pomenuti termin Raška škola ili Vardarska škola arhitekture, što je naravno naša terminologija korišćena još od vremena Gabriela Mijeja između dva svetska rata. Znači, ni ta Raška škola i Vardarska škola i Moravska škola, znači, ta terminologija koja je u srpsku stručnu literaturu ušla između dva svetska rata, ni nju mi nismo izmislili, i nju su nam dali zapadnjaci. Ali zašto odjednom prihvatati nekritički termin koji jednostavno briše predznak srpsko sa srpskih spomenika? To mi nekako nije nikako jasno. I onda dolazimo do jednog paradoksa, a to je da je onaj inicijalni revizionistički argument od strane i albanske i zapadne akademske elite, a to je da su srpski srednjevekovni kraljevi zapravo nametnuli svoj program zidanja, te dolazi u jednu direktnu koliziju. Ako je srpska arhitektura, posebno ova koja se zove Raška škola, da je ne znam, može da se vidi, može tako ovde, evo ove, opse. Samo da, mora. Može oko. Se zamrzlo, samo malo. Može da progutavamo jednu stvar. Aha, evo. Ja sam... Evo, da. Kako gleda? Aha, ajde, ćemo ovako, malo gore. Znači, ovo je ova čuvena... Pre toga samo bih htela da još jednom podsjetim koje su to 4 spomenika upisana na listu. Znači, iste one koje je profesor Feri naznačio u svom intervju godinu dana pre Paljevine. Znači, Manastir Dečani, Pećka patrijaršija, Bogorodica Ljeviška i Gračanica. I evo ga, znači, Manastir Dečani je poslednji očuvani u celosti spomenik Raške škole i predstavlja pravi dragulj. I u dokumentu koji ga upisuje na UNESCO lepo se kaže da to je jedna od crkava koje su prilično visoke za taj period građenja. Naravno, kad pogledamo ove detalje na crkvi, vidimo da to zaista jeste, da postoji jak uticaj katolicizma ovde, zato što ga je gradio čuveni fra Vito. Ova kamena plastika je naravno potpuno rađena u maniru kako su rađene crkve na Jadranskom primorju. I to, naravno, sada Albanci okreću protiv nas i koriste kao dokaz da su Srbi zapravo ugrabili njihovu arhitekturu i njihovu kulturu, koja je po prirodi stvari bila katolička. Niko, apsolutno niko se ne trudi da kaže da je zapravo ovaj spomenik poslednji u nizu spomenika rađenih u istom stilu, a koji su započeli još krajem 12. veka u manastiru Studenica, koji je tamo, ne znam, 100-ak i više kilometara severno od Kosova i koji je u stvari bio ona osnova za taj raški stil. Manastir Studenica je takođe upisan na listu UNESCO-vu kulturne baštine. I gle čuda, u dokumentu koji prati ovaj manastir lepo i nedvosmisleno piše da je to spomenik koji pripada Raškoj školi arhitekture. Zašto to nije upisano u dokumentu koji se tiče manastira Dečani 2004. godine? Da ja sad ne bih previše ulazila u detalje i dokazivanje gde su razlike i sličnosti u stilovima, reći ću samo da su Gračanica i Bogorodica Ljeviška po svojoj arhitektonskoj strukturi potpuno različiti od spomenika Raške škole i oni su naravno predstavljeni kao vizantijsko, romaneskni, a isti odnos je i prema Pećkoj patrijaršiji, koja na ovoj drugoj slici, ovde ovaj mali prozor, pokazuje da i tu ima upliva tih romanesknih detalja. Dakle, šta u stvari drži ova četiri spomenika zajedno jesu freske i freske koje se nazivaju renesansom paleologa, što je apsolutno jedan termin koji, iako je se nekako ustalio u našoj praksi, vrlo neprecizan, vrlo nejasan i pre svega kontradiktoran. Zašto? Zato što u vreme kada su ove freske rađene, jeste, tačno je, paleolozi su bili na vlasti u Konstantinopolju, ali oni su bili jedna bankrotirana dinastija, bili su potpuno bez para. U to vreme su, posebno naš kralj Milutin, koji je imao težnju da modeluje sebe po ugledu na vizantijskog cara, on je imao pare i on je onda mogao, dakle, on je platio preko 80 crkava da bude izgrađeno ili obnovljeno. I to je mogao da priušti. Paleolozi nisu bili u tom stilu, iako su gradili, više su gradili njihovi velmože nego sami carevi. I još jedna stvar, to je da u vreme kada su rađene te freske, one počinju da pokazuju bitne razlike od fresaka koje su rađene u to vreme na teritoriji koju je Vizantija kontrolisala. Kada vi razgovarate sa ljudima koji se bave istorijom umetnosti i analizom vizantijskog slikarstva iz tog perioda, oni će znati da vam pričaju o crkvama i manastirima u Grčkoj, u samom Konstantinopolju, odnosno današnjem Istanbulu. Znaće da vam pričaju o crkvama i manastirima koje se nalaze na grčkim ostrvima, ali vrlo mali broj njih će znati da ga pomene naše crkve i manastire. Jednostavno, to je sve bilo sklonjeno i oni se time ne bave. A mi smo, ono što je profesor Milo Lompar lepo primetio, jedna kontaktna kultura, tako da mi zaista imamo osobene stvari. Te, ja ne razumem naše institucije koje usvajaju neku terminologiju koja nam ne ide na ruku. U vreme kada je Studenica osnovana i podignuta i kad je u njoj rađeno živopisanje, paleolozi nisu bili nigde ni u najavi. I sam kralj Milutin, kada je umro, sahranjen je u onom manastiru koji je razrušen, Banjska, je li tako? I taj manastir je bio podignut u Raškoj školi, što znači da je Raška škola zapravo bila originalni kraljevski stil koji smo mi autohtono razvili. E sada, kada je već situacija takva, kada moramo da objasnimo zašto su Albanci uništili tolike hrišćanske bogomolje, a kad moramo da objasnimo običnom čoveku na zapadu da oni nisu muslimanski fundamentalisti, onda moramo u stvari da nađemo razlog zašto se to desilo, ne samo zato što su Srbi zli, već i zato što, kako njihov narativ ide, da bi se ove crkve, koje su originalno katoličke, vratile Albancima, koji su u stvari kriptokatolici. Tako, 2009. godine izvesna profesorka sa Njujorškog univerziteta, Ana Dileljo, inače je bila godinama dopisnik za razne italijanske medije, dakle opet novinarka u pitanju, izdaje knjigu koja se zove Kosovska bitka, albanski mit. Ona u toj knjizi, ja se sećam odlično da je Politika naša prenela recenziju te knjige u kojoj naravno kažu da je to jedna skupina nebuloza koju je ona tamo napisala, a zaista i jeste, jer ona pokušava da tom knjigom ubedi čitalačku publiku na zapadu kako ono što Srbi stalno kukaju, kako je kosovski mit njihov državotvorni i najvažniji nacionalni mit, zapravo nije uopšte srpski, nego da je albanski, ali da je mit nije zaživao među Albancima jer su se oni vremenom konvertovali u muhamedansku, u islamsku veru. Između ostalih stvari, gospođa Dileljo u toj knjizi kaže da među Albancima i dalje živi sećanje na kosovski boj, a dokaze za to navodi u chat grupama na mnogobrojnim albanskim kanalima. Završen citat. A kažete da je to Politika... Naša politika... Svećete možda datuma i godine... Iz 2009. ili 2010. godine izašao je prikaz u kome su osporili njene nalaze. Ali zašto ja ovo kažem? Zato što je ta knjiga danas na policama univerzitetskih institucija na zapadu i svi studenti koji izučavaju ovaj naš prostor čitaju takve knjige. Vrlo malo ćete naći knjiga i udžbenika koji se ovim problemima bave ozbiljno. Da li je bilo koja institucija? Evo, ja ću vam... Ja znam da su se naše institucije oglašavale, ali vi ne možete da probijete tu medijsku blokadu koja je i dalje... Akademsku blokadu ne možete uopšte, zato što ona je uspostavljena još početkom 90-ih godina i bilo koji naš argument, i ako uspe da se provuče, ostaje recimo na jedan naš argument, 10 protiv argumenta nije. Jednostavno, konstantno se radi to neko ućutkivanje. Tako da naše iznošenje našeg stava i dokazivanje, ja zato nisam htela sada da dužim, da objašnjavam razlike u stilovima i da pokazujem kako oni zapravo celu ovu priču o renesansi paleologa koje su kao fresko stil, u stvari nisu uopšte fresko stil, to je bio jedan... Pa čekajte, dozvolite da završi pa ćemo onda pitanje. To je znači jedan opšti naziv za period. Oni su to primenili na freske, a sada ga polako prebacuju na arhitekturu. Znači, arhitektonski ne postoji renesansa paleologa. Nisam htela to duže i dublje da ulazim, ali samo hoću da kažem da je stepen te akademske brutalne krađe dostiže neviđene visine. Ja mislim da naš narod toga nije svestan, a čini mi se ponekad da ni naše institucije toga nisu dovoljno svesne. Da li zato što nemaju prilike da dobijaju najnovije izdanje, jer te knjige su po pravilu jako skupe, da li zato što ih ne dobijaju, ili zato što se dozirano prevode jedne i druge i treće knjige. Ja već to ne mogu da znam, ali znam da nivo manipulacije, da su konkretno u Britaniji, da su katedre koje se bave Balkanom i našim prostorom, da su zaposlili uglavnom antisrpski elementi, da njih vode uglavnom ljudi kojima nije bila primarno uža specijalizacija Balkan, a oni kojima jeste, po pravilu nam nisu naklonjeni, zato što zastupaju ili albansku, ili muslimansku, ili hrvatsku stranu, i koji naravno čuvaju svoje pozicije i nikada neće dozvoliti da naš argument tamo prođe. E sad, zašto cela ova priča o pokušaju prikazivanja srpskog kulturnog nasleđa, naročito Raške škole kao katoličke? Zato što gospođa Dileljo u svojoj knjizi, pored tog pojma kriptokatolicizam među Albancima, pominje, znači, 2008. godine razmišljalo se o masovnoj konverziji Albanaca u katoličanstvu. Dakle, to stoji u njenoj knjizi, što naravno nikome među Albancima ne bi palo na pamet, možda nekima bi, kao pokojnom Rugovi ili Ramušu Haradinaju, ali nekom tamo Albancu u nekoj ruralnoj sredini koji je vekovima bio musliman sigurno ne bi palo na pamet. Tako da su oni se dosetili jedne druge stvari, pa su rešili da zidaju katoličke crkve i manastire. I ova posljedna slika ovde, koju vidimo, ja sam ih namerno stavila jedne pored druge, to je ova katedrala Majke Tereze u Prištini, podignuta između 2005. i 2017. godine, a pored nje sam stavila Dečane. Mislim da je apsolutno šokantno šta su oni ovde uradili. Jednostavno su iskopirali fasadu Dečana, a sudeći po tome da oni svoje studente šalju na zapad, šalju na one iste katedre koje rade protiv nas. Već 30 godina oni uče studente na zapadu, jednu iskrivljenu, redigovanu, pokvarenu, perfidnu, netačnu istoriju i na taj način se formira neki dalji politički odnos zapada prema nama. Ja mislim da ova katedrala u Prištini nas vraća na početak ovog izlaganja, to je da već 30 godina neki priučeni zapadni karijeristi diktiraju terminologiju kojom se opisuje srpski doprinos kulturnom nasleđu Balkana. I opet kažem, treba imati razumevanje za naše institucije koje su bile prvo pod sankcijama 90-ih i hronično nemaju sredstva i niko im ne da novaca i to mi je sve jasno i nisu prosto bile u mogućnosti da se nose sa daleko jačom političko-akademskom agendom, ali zabrinjava ta inercija koju naše institucije iskazuju pred ovako podlom i agresivnom otimačinom srpskog nasleđa. Ne postavljajući pitanje da li su ovi termini nametnuti u vreme pre raspada zemlje i posle, zaista aksiomatskog karaktera, znači na stranu to, da li je ta renesansa paleologa adekvatan termin ili ne, i da li ih treba preciznije definisati, ispada da kroz prihvatanje te terminologije država Srbija prećutno prihvata i komadanje našeg kulturnog prostora, koji se prostire, kao što znate, daleko izvan sadašnjih državnih granica. I evo da završim, ako stvarno hoćemo da se borimo za očuvanje naših najvećih i najvažnijih kulturnih dobara, onda država treba da uloži daleko veći napor u boljem definisanju kulturne politike, ne samo finansiranjem raznih projekata i sponzorisanjem programa od nacionalnog značaja, već naša država treba da uspostavi jednu vrstu kulturne diplomatije koja bi uporedo sa tradicionalnom diplomatijom budno pratila i automatski reagovala na sve pokušaje napada na naš kulturni kod i koordinirala odbranu zajedno sa tradicionalnom diplomatijom. Eto, to naša država za sada apsolutno čini se nema osjećaj da treba da radi, jer nemamo drugi način da se borimo. Kako sada stvari stoje, da se zahtevaju neki balansirani pristupi od strane zapadnih akademskih i političkih institucija, to je nemoguća misija, to se neće desiti, jer oni već, kao što rekoh, 30 godina školuju elite koje su naučene da preziru Srbe i da negiraju našu kulturu. Ako je situacija već takva, onda je na nama da jasno, glasno, bez kompromisa ponavljamo svetu da je naše kulturno nasleđe ugroženo i da stalno dokazujemo na stručan i naučan način da ovo što oni rade, da je to jedan gnusni falsifikat i jedna žestoka i neoprostiva krađa. A ima država i naroda koje bi voljele i koje bi hteli da nas čuju. Da ne govorim samo o takozvanom globalnom jugu i ima država koje se u datoj konstelaciji snaga počinju da bude i počinju da se opiru toj beskrupuloznoj zapadnoj dominaciji. Sad nama ostaje da vidimo da li će srpske vlasti i institucije imati patriotsku želju, političku volju ili diplomatsku snagu da se pokrenu. Gospodine Veliću, ja mislim da je vama također bilo interesantno da čujete šta se to zapravo sve dešava specifično na zapadu i u kojoj meri se priprema, eto tako, vi ste, mislim, upoznati sa situacijom da, mislim, u Ohridskom sporazumu, u okviru Ohridskog sporazuma postoje navodi da se kulturno srpsko nasleđe, kako oni to kažu, u podobi kosovskim institucijama. Da li je to na tragu ovih reči zapravo? Da li oni pokušavaju srpsko nasleđe nekim potpisom prosto pretvoriti u albansko nasleđe? Da li je to moguće? I da li vi vidite te trendove na Kosovu i Metohiji? Apsolutno, ja ću posjetiti ovo što je gospođa Lazarević govorila, da ta tendencija već 30 godina dešava se. Ja i sam na samom terenu je slična situacija. Ja ću posjetiti da, recimo, jedan od razloga protjerivanja blagopočivšeg vladike Artemije sa Kosova i Metohije i skidanje, tako reći, odnosno sklanjanje od episkopskog trona je i obnova crkava i manastira na Kosovu i Metohiji. Vladika je oštro se suprotstavio da srpsko nasleđe na Kosovu i Metohiji obnavljaju privremene institucije, odnosno Albanci na Kosovu. Iz čitave ove priče, plagijata, falsifikata i tako dalje, ja ću podsjetiti da, recimo, albanski istoričari govore da su manastir Dečani izgradili dinastija Nimani, koja uopšte i ne postoje. U stvari, negde je neko našao da u stvari je neki Albanac učestvovao u izgradnji kao radnik na tom izgradnji visokih Dečana i sada možete da zamislite koliko je tu, koliko se daleko ide ovo što je gospođa Lazarević govorila, znači i u tom političkom i u naučnom delu, da ti procesi, znači, potpunog oduzimanja Kosova i Metohije rade se u svim oblastima. Vrlo je važno i da se to srpsko nasleđe polako i na jedan perfidan način prenese u takozvano kosovsko, jer jednostavno na taj način će sve ovo što se dešavalo da od strane kolektivnog zapada i Albanaca i svih pogroma i protjerivanja, pa više aktivnog i jako protjerivanja više od jednog veka Srba sa Kosova i Metohije, i dobije neko, da kažem, pokriće. Iz tih razloga vladika Artemije nije se složio sa tim i jednostavno, da ja sada ne dužim priču, je tada na nagovor crkvenih velikodostojnika, pre svega Amfilohija, bio sam učesnik u tim razgovorima i procesima. Na jedan način patrijarh Pavle je potpisao takav jedan akt o obnovi crkava i manastira od strane privremenih institucija, pa je taj potpis povukao nakon intervencije vladike Artemija, ali time se priča otprilike na tom planu završila, ali je nakon toga se nastavilo da, recimo, na terenu privremene institucije su od 2008. godine, znači sve one crkve, to je 35 crkava i manastira od ukupno 135 koliko je porušeno i devastirano, krenulo se u obnovi od strane privremenih institucija. Ja ću reći da, recimo, ja ovde u Gračanici, Novi Badovac je prigradsko naselje do Gračanice, rađena je crkva od strane privremenih institucija preko puta moje kuće. Tu crkvu su radili Albanci i sad ja javno postavljam pitanje, ako imamo ovakvo stanje u smislu falsifikovanja svih tih dokumenata, da kažem, lažiranja na jedan način od strane Albanaca, šta će neko nakon možda 30 ili 50 godina govoriti ako su ove crkve koje su obnavljane i manastiri pod pristankom Srpske pravoslavne crkve obnavljeno od strane privremenih institucija? Šta će reći ako je neko investirao, taj neko su Albanci, ako su te crkve radili Albanci, čije će onda te crkve biti? I one koje su obnavljane i one nove koje su pravljene. Tako da to je jedan proces, ovo što ste vi pitali, i na terenu se isto paralelno radi u smislu zaokruživanja te kulturne baštine kao vrlo važnog procesa u sveukupnom oduzimanju Kosova i Metohije od Republike Srbije i srpskog naroda. Pitala bih vas, evo, baš to ste i rekli, mislim, delo je kao da smo se probudili u nekoj bajci u kojoj, eto, tobože stare zapadne kulture nemaju pojma ko su Srbi, svi donose teorije koje su potpuno van svakog konteksta, ali vas ipak pitam, koja je odgovornost Srpske pravoslavne crkve? To je u određenoj meri pitanje i za doktorku Lazarević i za vas. Mislim, da li to nije u smislu nikakvog prozivanja, nego prosto šta je to što Srpska pravoslavna crkva u tom smislu treba učiniti? Da li je moguće da će ona da prihvati građevine koje su gradili Albanci kao bogomolje, i da li će oni prihvatiti na tu vrst diktata? I kad je to u istoriji bilo gde bilo moguće? Znači, da li postoji ograničenje nekoj instituciji da nešto prosto ne može da čini ili da okreće leđa ili zatvara oči na ono što se događa? Na kraju krajeva, koja je odgovornost Srpske akademije nauka i umetnosti u odnosu na sve ovo što ste rekli? Što se tiče Srpske crkve, Srpska crkva je jasna, oni neće pristati ni na kakvo otuđivanje svojih spomena, jer to su živi spomenici, iako i razrušeni. Međutim, svi se mi vrlo dobro sećamo one scene iz avgusta 2019. godine kada su doveli katoličke sveštenike da služe misu na ostacima Srpskog pravoslavnog hrama u Novom Brdu. Mislim, to je bila, i tu su se sve institucije naše pobunile. Međutim, problem sa Srpskom crkvom, kad vi imate patrijarha koji ne sme da uđe na Kosovo i Metohiju, o čemu onda mi... Što znači ne sme? Pa ne sme, jer mora da čeka odobrenje privremenih institucija dole, je li tako? Mi nismo čekali odobrenje, ne znam zašto bi on morao čekati. Koliko vidim da državni velikodostojnici vrlo često moraju da traže dozvolu da bi ušli na Kosovo i Metohiju. Ali treba da se pojave na toj granici da bi dobili, da bi pokazali svoju, ono što kaže, borbu, razumete? Znači, najbolje u Beogradu opravdati se tim rečima da vam ne dozvoljavaju da dođete dole, ali molim vas lepo, da li Srbi sa Kosovo i Metohiju u svojoj borbi stalno prelaze tu administrativnu granicu u sve probleme? Pa neka tako ima problema i patrijarh Pavle, ali ipak neka dođe na Kosovo i Metohiju. Patrijarh Porfirije. Izvinjam se. Mislim, nemoguće je da Srpska pravoslavna crkva, na kraju krajeva, i Srpska akademija nauka i umetnosti toliko i u ovoj meri ignorantno gledaju na opstanak srpskog naroda u svakom mogućem smislu Kosova i Metohije. Vama sam uzela reč, recite, molim vas, gospodine Veliću, šta vi mislite o odgovornosti Srpske pravoslavne crkve i Srpske akademije nauka i umetnosti? Samo moment, evo, samo za moment. 20 ili 30 godina kada se ovo čitavo pitanje u ovom pravcu razvija. Pa to je neosporno da će biti ogromnih problema. Odgovornost je ogromna i Srpske pravoslavne crkve i Akademija nauka. To su ljudi čije reč ima težinu. Srpska pravoslavna crkva je u ovom delu jako odgovorna da ukaže na sve ovo, ali ja sam malo pre rekao, prečutno je i saglasnost je krenula s tim da se ti objekti na taj način obnavljaju i mi imamo sada to stanje, nažalost. I opet rekao bih, nikad nije kasno da neke stvari od strane Srpske pravoslavne crkve se ozbiljno preduzmu kako bi se sprečilo dalje delovanje u ovom pravcu oduzimanja kulturne baštine Srba na Kosovu i Metohiji. To je jedan ozbiljan plan u smislu celokupnog oduzimanja Kosova i Metohije i proterivanja Srba svojih prostora. Evo još jedno pitanje, ne znam da li biste vi želeli nešto da kažete o organizovanju, odnosno Saboru Srpskog nacionalnog veća koji je u planu bio da se održi u Beogradu, ili to čuvate kao iznenađenje? Pa planiramo, neka bude iznenađenje, ali neće biti neko veliko iznenađenje. Nažalost, mi smo pokušavali od maja meseca da dobijemo prostor, odnosno lokaciju, da taj sabor održimo na Kosovu i Metohiji. Nismo dobili mogućnost. Mi smo pokušali da dobijemo i saglasnost od eparhije Raško-Prizrenske, na kraju krajeva da u dvorištu, ako ne u konaku manastira Gračanice, kao što je 1998. godine Srpsko nacionalno veće organizovalo sabor Srba sa Kosova i Metohije po pitanju Kosova i Metohije i svih problema koji se tada već nagomilali. Pokušali smo da i ovog puta da na isti način organizujemo sastanak u dvorištu manastira Gračanica. Nažalost, nismo dobili blagoslov od episkopa. Zatim smo pokušali na više mesta da to uradimo u domovima kulture širom Kosova i Metohije. Nismo naišli na razumevanje i odobravanje iz nama poznatih i svima nama poznatih razloga. I onda smo se odlučili da to bude Beograd i ja se nadam da će taj sastanak, odnosno obnavljanje rada Srpskog nacionalnog veća i sabor biti održan u Beogradu po našim nekim planovima. Pa slobodno recite da je bilo 400 članova. Slobodno recite da je trebalo biti 400 članova, je li tako? Vi niste mala grupa Srba koja se bori da se obnovi rad Srpskog nacionalnog veća, nego je bio planirano 400 oni koji su trebali budu deo tog sabora. Da, mi smo planirali da to bude do 400 ljudi, međutim, vidjet ćemo, problemi u organizaciji postoje, razne blokade, razni načini delovanja, ali kažem, nadam se da ćemo iduće nedelje i definisati, imamo neke već nagoveštaje, odnosno obećanja za prostor i krenuli smo u organizaciju. Ja se nadam da će biti organizovan sabor Srpskog nacionalnog veća i obnovljen njegov rad. Hvala. Recite mi, molim vas, doktorko Lazarević, ako je već ovo stanje ovako kako jeste, akademska zajednica postoje širom sveta. Znači, ruska akademska zajednica je izrazito značajna i ona ne operiše sa ovakvim falsifikatima. Da li bi naučne konferencije koje bi eventualno bile povezane sa međunarodnim faktorima stane na put ovom prozelitizmu i prosto nema reči da neko tako brutalno se obrušava na nasleđe jednog naroda koji je inače istorijski narod. Ima saradnje sa Rusima i sa drugim pravoslavnim zajednicama. Ja sam govorila uglavnom o onome što je kolektivni zapad i način na koji oni, pošto su se oni 30 godina su imali taj osjećaj superiornosti u odnosu na nas i mislili su da im je sve dozvoljeno, oni su zapravo i kreirali celu ovu priču. Bez želje da nekog potcenim, ja mislim da ta ideja o kriptokatolicizmu nikada nijednom Albancu, čestitom Albancu, ne bi pala na pamet, jeli? Ali kao pragmatičan narod, oni su skloni da to prihvate, jel tako? Kao ako im to pomaže da budu tamo gde jesu, jer... kako ono gospodin profesor Ković kaže, oni su kad treba pravoslavni, kad treba muslimani, kad treba katolici, kad treba žive u socijalizmu i tako dalje, tako dalje. Tako da ja mislim da njima cela ova priča koju Zapad za njih zapravo kreira ide u prilog, a oni šta unutra osjećaju, to je već nešto sasvim drugo. Problem je, međutim, što se na zapadu školuju ljudi koji će u budućnosti prema nama nastupati sa predubeđenjem. Jer da se ne lažemo, zapad je još uvek jak. Nije jak kao što je bio pre 30 godina i definitivno je na toj nekoj silaznoj putanji, ali ne smemo ga potceniti, jer zver je najopasnija kad je ranjena. Jasno, ali eto, mora se napomenuti da nisu jedini i da postoji još akademskih jakih zajednica u svetu i da njih treba pozvati možda u nekakvu naučnu konferenciju, ne jednu, nego čak ciklus u kojem bi se razobličili svi ovi trendovi koje ste vi sjajno otkrili, jer iskreno kažem, retko ko ovde priča da je u tom stanju stanovi o srpskom nasleđu na zapadu. Da, znam, zato sam ja i odebrala da govorim o tome, jer mislim da naše institucije i naši istoričari umetnosti vole da se bave opisom i lepotom naših fresaka i naših manastira, i to je u redu, ali ovo što sam ja htela večeras da naglasim jeste ono što se dešava u pozadini. Znači, niko ne negira ni lepotu, ni vrednost tih manastira, i ima verovatno i boljih stručnjaka, daleko boljih stručnjaka od mene, koji znaju svaku crkvu i svaku fresku u svakoj crkvi do usitne detalje, ali ja sam htela da pokažem nešto drugo, a to je da na zapadu institucije koje se bave Balkanom počesto za svoje eksperte i stručnjake usvajaju ljude koji su karijeristi, koje zapravo uopšte ne interesuje da nešto nauče o nama. Da li bi neko pitanje postavio? Da, recite. Samo glasno. Dozvolit ćete da postavim gospodine Veliću pitanje u ime Pupinovog slobodarskog pokreta Pamet i znanja duhovnosti. Zamolio bih ga da bude kratak. Da li smatra da je Ministarstvo za povratak koje vode Srbi decenijama glavni generator svih naših tragedija, i da li smatra da je opet Velika Albanija projekat koji se realizuje, kolika je tu uloga struktura izvršne i zakonodavne vlasti majke Srbije? Da li ste čuli pitanje? Ja se izvinjavam, nisam popula. Ako možete vi da mi ponovite kratko samo. Da, da li je znači ministarstvo za, kako ste rekli, za zaštitu? Ponovite, molim. Evo, dozvolite. Da li je ministarstvo koje vode Srbi iz Beograda i iz Prištine već decenijama krivo i odgovorno za kolateralu srpskog naroda dole na Kosmetu, to je produžena ruka partijskih struktura, i da li u suštini osjećate vi dole opet Veliku Albaniju koja se stvaraju, temeljuje upravo ulogom institucija iz Republike Srbije? Sad ste čuli. Izvinjam se samo, na koje ministarstvo mislite? Ministarstvo za povraćanje i gađenje ili kancelarija za povraćanje i gađenje. Mislim na ministarstvo... Za povratak i... Mislite na ministarstvo za povratak? Da. Postoji ministarstvo... Postoji ministarstvo za povratak pri privremenim institucijama na Kosovu i Metohiji i postoji kancelarija za Kosovo i Metohiju. Ako ste mislili na ministarstvo za povratak i zajednice pri kosovskim institucijama, pri takozvanom Kosovu, odgovornost, mislim, pre svega ja sam u onom izlaganju rekao, naša velika greška je bila 2006. kada smo mi prihvatili da proces povratka se vodi preko privremenih institucija, a za uzvrat smo dobili da ministar za povratak i zajednice bude Srbin, a da čitav proces se vodi preko privremenih institucija. Rezultat je, rekao sam vam, 1%. Prema tome, to ministarstvo, ako pogledate njegove rezultate u smislu povratka, tamo rezultata nema nikakvih. Jednostavno, oni za, koliko je sada to, već 16 godina, oni nisu uspjeli da vrate, kažem, manje od 1%. To je beznačajni broj. Oni se bave sasvim nekim drugim stvarima. Uzgled rečeno, zadnjih 3-4 godine to ministarstvo praktično ništa ne radi, vidi se koje sredstva izdvajaju. Tako da to ministarstvo nema nikakvu ulogu u procesu povratka. A što se tiče ovog dela, ako sam dobro čuo, da li čitavo to naše učešće u tim privremenim institucijama utiče na stvaranje Velike Albanije? Pa sigurno, stvaranjem nezavisnog Kosova sledeći korak je stvaranje Velike Albanije. To na kraju krajeva i Albanci sa Kosova i Metohije, pa ako hoćete i Albanci iz Albanije i njihovi lideri nijednim svojim ovim potezom ne kriju, pa čak i javno izlaze u javnost. Imali smo prilike da je Albin Kurti pre meseci nešto dana bio u Makedoniji, znamo kakve su posledice. Znači, to je druga faza nakon ovoga što se planira da odradi do kraja što se tiče Kosova i Metohije. Ako ste mislili na to. Da li bi neko još neko pitanje postoje? Ne smemo više pitanje, ostavimo ili će dobro. Evo, ja bih samo da dodam još nešto povodom ovog stvaranja Velike Albanije. Evo, recimo, ovaj pomenuti gospodin Petifer, trenutno profesor u Oxfordu, na primjer, u jednoj od svojih knjiga zagovara da Makedoniju, Severnu Makedoniju treba konfederalizovati i pridodati Albaniju. Prosto i jednostavno. Možeš jedno pitanje? Možeš, ali kratko. Gospodine Veliću, da li ste znali profesora doktora Kapetanovića? Da li ste znali profesora doktora Kapetanovića? Da. Da, znao se. Da li je ideja njegova da se dole razviju naučni potencijali, a ne partokratski, jabljevski, lopovski? Zašto taka ideja nije mogla da prođe na toj teritoriji, nego je već to bila podela između Kosovaca i Crnogoraca? Da li je to namerno partijska struktura gurala da bi lopovi pokrali milijarde s Kosmeta? I mi predstavljamo kolateralu. Konkretno pitanje. Jeste čuli, jeste? Mi se znamo decenijama. Vrlo su loše veze. Koliko sam mogao da razumem, da li taj partijski pristup utiče na ovo stanje koje je katastrofalno za nas, tako sam od prilike razumeo, ako je to bilo pitanje, tako? Da, da. Da li su zapravo partokratski trendovi i, što kaže, i događanja i podele zapravo stali na put naučnom razvitku zapravo na Kosovo i Metohiji, odnosno da na neki način da je bio kakav proces koji nije patokratskog tipa. Bravo. I interes koji je? Ne, pa rekao sam ja u početku, taj pristup, nedostatak makar i smernica delovanja, ne strategije, gde bi kompletno i naučna javnost i Srbi sa Kosova i Metohije u jednom tom političkom procesu, bez partijskog pristupa, bez ideologije, jednostavno fokusiranje samo na odbranu nacionalnih interesa, to je jedini put da se može nešto učiniti da se Kosovo i Metohija očuva. Međutim, niko to od Miloševića pa do danas takav pristup nije imao. On ima partijski pristup i ovo o čemu ste i vi i ja na početku govorili. Jednostavno, zloupotreba i sredstava, a izbor kadrova po sistemu negativne selekcije može da rezultira jedino ovo što danas imamo. Nažalost, tu svako neka nađe sebe u ovom procesu više od 30 godina, naročito ovih 20 i nešto godina, šta je učinio? Ova razgradnja nije došla odjednom. Išlo se fazno. Jedan deo je nadležnosti prenošen prema privremenim institucijama, srpski faktor je permanentno slabljen lošim izborom kadrova, pristupom koji nije bio ni naučni, ni politički, ni bilo koji drugi. Srpska inteligencija nije mogla, intelektualci, oni koji su mogli da daju doprinos, nije imala upliva. Nažalost, rezultati su nam takvi. Tu mislim da nikakvih dilema ne bi trebalo da bude kod nikoga koji je malo pratio procese na Kosovu i Metohiji. Da, jednostavno o ovome se treba govoriti, treba iznalaziti rešenja, treba naravno uraditi sve da pružimo podršku i obnovi rada Srpskog nacionalnog veća kroz koje bi se eventualno mogli van partokratskih principa rešavati probleme. Zahvaljujem Dragane Veliću na vašem vremenu, zahvaljujem doktorki Lazarević i pozdravimo još jednom ovo divno izlaganje svih zajedno i pozdravljam vas i nadamo se što pre u Beogradu. Sa vama.